sam Monika Dimov. Rođena sam 98. godine u Pirotu. Odrastala sam bez oba roditelja. Naime, moj otac je poginuo 98. godine na karauli Košare. Nakon 5 godina sam ostala i bez majke. Rođena sam i živim i dalje kao Romkinja i ponosna sam na to. Još u vrtiću sam, čini mi se, imala izražene talente. Završila sam osnovnu školu Sveti Sava. Nakon toga sam upisala ekonomsku školu u Pirotu na smeru finansijski administrator. U to vreme sam se uključila u rad nevladinog sektora, gde i danas radim i bavim se time. Upisala sam kasnije visoku poslovnu školu na smeru porezi i carina. Tu sam diplomirala prošle godine, onda sam upisala fakultet za poslovne studije i pravo na smeru bezbednost, zato što me nekako od uvek zanimao rad u toj branši bezbednosti, vojska, policija. Sada se bavim radom u nevladinom sektoru, pored toga što učim, i kao svoj najznačajniji projekat, to jest poziciju, bih istakla upravo poziciju socijalnog medijatora u Centru za socijalni rad, gde bih zaista izjavila veliku zahvalnost gradskoj upravi Pirot, koja mi je omogućila da imam kancelariju u Centru za socijalni rad, odakle sam i radila sa strankama. Monika je moja unuka. Ona je ostala bez roditelji, prvo je ostala bez oca. Bila je 3-4 meseca. Nakon toga posle i bez majke. Bila je 5 godine, tako da smo posle ja i deda sa njom bili. Ona je sa nama odrastala. U vrtić je bila, sve aktivnosti što je bilo, ona je išla, ja sam sa njome išla. Bila je na času engleskog, znači to, pa je bila, išla je i na ples, i na folklor je bila, i na pevanje je bila. Sve aktivnosti što su bile, svude sam je vodila, da bi što više imala te aktivnosti, ali to je dosta i doprinelo. Sajam knjige, kad je bilo, mi to smo obavezno išle. Uvek smo uzimale knjige. Hoću tu knjigu, ona uzme i morali smo to i da čitamo. I ona je svaku knjigu pročitala. I do dan danas ona to radi. Znači, kad bude sajam knjiga, ona mora da kupi po dve knjige da pročita. Smatram da se grad Pirot u stvari izdvaja od svih ostalih lokalnih samouprava upravo po tome što ima dosta obrazovanih Roma i Roma koji rade. Naprimjer, imamo ljude koji su zaposleni u Domu zdravlja u Pirotu, imamo ljude koji su radnici u fabrici Tigar, čak imamo i na višim pozicijama od radnika u toj fabrici. Prevashodno se u Pirotu bave muzikom, ali su to uglavnom ljudi koji su pored muzike zaposleni upravo i u firmama, tako da mislim da se upravo ti ljudi, ljudi koji će delovati na samu zajednicu i na celo društvo, da se u stvari pobegne od diskriminacije i da se deluje pozitivno i na romsku populaciju, ali i na većinsko stanovništvo. Mislim da smo u proteklom periodu puno učinili na polju poboljšanja položaja Roma u gradu Pirotu. Naravno, ima puno toga što trebamo raditi i što smo prepoznali da treba da se poboljša u nekom narednom periodu, što i planiramo. Ono što je jako bitno, to je što smo u proteklom periodu, dakle periodu 2019. do 2021. doneli jedan akt koji je bitan za ovu temu, a to je lokalni akcioni plan za poboljšanje položaja Roma i socijalno uključivanje Roma i marginalizovanih grupa. U ovom dokumentu je puno toga predviđeno, dosta toga urađeno,
2022. dakle sledeće godine nas čeka revizija ovog projekta i dodatno unapređenje i donošenje novog dokumenta koji će pratiti naredni period 3 godine u kome planiramo da poboljšamo dodatno položaj Roma. Treba početi najpre rad sa decom. Dakle, njihovo osnaživanje, ali osnaživanje njihovih roditelja i podizanje svesti da deca treba romske populacije da se školuju, da je to jako bitno i za njih, ali i za lokalnu zajednicu, kao i inkluzija Roma u sredini u kojoj su sa nama svima, dakle, u Pirotu. Ono što je bitno je da imamo puno romske dece i u predškolskim ustanovama, u osnovnim školama, u srednjim školama, a dobro je što Romi imaju želju da studiraju i da se usavršavaju. Mi smo tu da im pomognemo koliko možemo ispred gradske uprave i trudimo se sve ovo vreme da njihov položaj poboljšamo. Strateški plan, lokalni akcijni plan za socijalno uključivanje Romi i Romkinja 2019-2021. se implementira i možemo da kažemo da smo veoma zadovoljni sa njegovom implementacijom. Što se tiče mladih, poseban je fokus na mere koje se odnose na mlade od oblasti obrazovanja do oblasti stanovanja. Nešto što nas raduje jeste da nakon programa SKGO-a koji inače inicirao lokalni akcioni plan koji važi do kraja godine, imamo nove programe i grad je potpisao sa drugim donatorima kao što je GIZ, kao što je program Rom Acted i upravo kroz te neke programe se prepoznaju mladi i pruža se podrška. Kroz program memorandum o saradnji sa GIZ-om uglavnom je oblast zapošljavanja i povećanja zapošljivosti mladih, tako da tu imamo različite programe i obuke koje se implementiraju u našem gradu, kako od strane donatora, tako od strane nevladinih organizacija i institucija. Ja sam u procesu dobijanja licence za rad u javnoj upravi. To organizuje pokret Opre Roma u saradnji sa Nacionalnom akademijom za javnu upravu iz Beograda i tu se osposobljava za rad u javnoj upravi više od 50 Roma i Romkinja. I nekako smatram da upravo taj program omogućava Romima i Romkinjama da uđu u samu instituciju, da obavljaju rad kao i svi ostali službenici, jer prosto smatram da na nivou države više i nema toliko diskriminacije na polju zapošljavanja, pogotovo u javnim institucijama, a za to je najverovatnije zahvalan i sam nevladin sektor koji promoviše i afirmiše u stvari mlade Rome i Romkinje koji su obrazovani. Mladi su svakako budućnost romskog naroda, ali ono što je mnogo bitnije, oni moraju da budu i sadašnjost. Njihova uloga u procesu integracije i unapređenja položaja Roma je zaista od velike važnosti. Mi kao zajednica imamo skromne kapacitete kada je reč o kadrovima koji bi trebali da budu nosioci i pokretači procesa unapređenja položaja Roma. Među mladim Romima svakako da ima mnogo onih koji mogu svojim zalaganjem, trudom, svojim sposobnostima da daju doprinos tome da se napredi položaj Roma u Republici Srbiji i svakako Nacionalni savjet Romske nacionalne manjine velike nade polaže u mlade Romi i mi računamo na njih i tu smo da im pružimo svaku vrstu pomoći i podrške. Uvek njoj kažem, ako nešto nekad pogrešiš ili, Bože moj, to se dešava. Znači, ja sam ti tu sve i sva i da ti pomognem i da ti kažem i svaki problem se rešava. Kad imaš s nekoga da razgovaraš, to se rešava problem. Jer svaki problem i bilo koji problem se ne ćuti, moraš da kažeš.
da bi se rešilo taj problem, ali problem se uvek rešava. Kad se kaže, ne valja da se ćuti. Radim u nevladinom sektoru i od samog početka počela sam da se bavim radom sa decom i sa mladima. Negde moj prvi angažman je bio upravo edukatorka na temu ranih brakova i značaj obrazovanja. Ja mislim da i dan danas pružam upravo podršku mladim devojčicama i ženama uopšte romskoj zajednici koji su spremni da uče i da rade. I prosto moja poruka je uvek njima da nema propalih snova nego samo snova od kojih smo mi sami odustali. Tako da je to nešto za što se ja zalažem i zalagaću se ceo svoj život i dokle god budem u mogućnosti. Današnje vreme sav napredak i razvoj koje nove tehnologije nose sa sobom zahtevaju jedno konstantno i permanentno obrazovanje praktično celoživotno. Svi smo mi građani u gradu Pirotu i trebamo živeti podjednako bez ikakvih razlika. I ja volim kad odemo u škole osnovne gde vidite da deca nikad ne prepoznaju ko je Rom, ko nije Rom. Dakle, sve su to naša deca koja treba da žive u našem gradu. Možda i njoj nekad nije lako, ali to nikad nema da zaboravim kad vidi kuće mačuna, pita mene, nano, ima li mamo i tatu? I maca ili kuca? A ja nisam znala više šta da pričam, pa kažem, pa nemaju caki, ni oni nemaju ni mamu ni tatu. Sve sam tako pričala. Ali sad, si ona ishvatila neke stvari, zna je i posle sam joj ja sve opričala šta je, kako je. Tako da ona, ja sam zadovoljna. Njome samo tako da nastavi. Sama imam i dalje ambicije da se školujem i obrazujem i kad budem završila ovaj fakultet, ja mislim da tu neće stati moje obrazovanje, jer prosto smatram da se obrazujemo dokle god smo živi.